Pa on je imao neko asmo kad je bio dete, znaš, ovoga, i u to vreme je trenirao na Gemaksu i tako je ta priča se razvila, što kaže ovaj Antelj koji je bio sin od ovoga vlasnika Gemaksa je dovodio decu svoju i on je dolazio i njegova čerka, svi su imali nešto neke asme. Kaže, imamo jednog jako talentovanog klinca, kaže, povremeno ga guši i tako dalje. On je došao kod mene, bio je mnogo smešan, bio onako mršavi nosat, znaš, ovoga, i strašno drčan, onako, pravi petlić bio. I onda, kad smo sve završili, on je znamo trčao, radili smo neke spirometrije, i on kaže meni, doktore, ja ću budem najbolji na svetu. I ja kažem, poćeš, mislim, ja to svim klincima kažem, naravno doćeš, mislim, bit ćeš najbolji na svetu. I posle toga je on postao broj jedan, ono, kad je postao broj jedan, bilo ovde ispred Skupštine i mi gledamo i moja žena, on kaže, ja sam sebi obećao biti najbolji na svetu. Moja žena kaže, pa to ne klinac. Jer ja sam i zaboravio da kad sam ja došao kući, ja sam rekao, valjda njoj, rekao sam, vidio sam danas jednog klinca koji je tako delovao kao da će stvarno da bude najbolji na svetu. Znaš, jednostavno, on to nije rekao kao ono što klinci kaže da će biti najbolji. On je rekao, bit ću izvanredan, bit ću broj jedan. Rekao je, bit ću najbolji na svetu. I postoje najbolji na svetu.